Američki ambasador Michael Kirby održao je u utorak 6. oktobra predavanje na Ekonomskom fakultetu u Nišu na temu Ekonomija Srbije, stanje i perspektive, iskustvo ambasadora SAD-a Michaela Kirbya. Ambasador Kirby je tom prilikom izjavio da je vlada Srbije na dobrom putu i da treba da nastavi sa započetim ekonomskim i fiskalnim merama. Srbija je smanjila budžetski deficit, donela važne zakone, ali je potrebno smanjiti birokratiju, korupciju i sivu ekonomiju. Srbiji treba zdrava ekonomska i fiskalna politika, koja ne privlači samo strana direktna ulaganja, već isto tako ohrabruje postojeće srpske kompanije da se šire i nove srpske kompanije da se otvaraju i uspešno posluju, izjavio je Kirby. Continue to develop the steps that the government has. Build a strong basis for private businesses to prosper. Ono što mislim da morate da uradite da biste, tako reći, popravili i pospešili svoju ekonomiju jeste da se nastavi sa razvojem svih ovih koraka reformskih koje je vlada već preduzela i da se stvori jedna snažna osnova na kojoj će privatne firme funkcionisati. Na primer, videli smo u poslednje vreme da se sve više pažnje u Srbiji poklanja fiskalnoj politici sa usvajanjem nekih novih zakona kao što su Zakon o radu, o građevinskim dozvolama i o bankrotstvu. Videli smo i neke druge pokrete od strane vlade, tipa zatvaranje preduzeća koja su bila u državnom vlasništvu, jer ona su samo izvlačila novac od vlade. Neki drugi koraci koji se takođe o kojima se razmišlja da se preduzmu jeste investiranje u infrastrukturu, što mislim da je jako korisno i jako dobro, i da se osvrnemo na ono čuveno poglavlje 23, znači vladavina prava i vladavina zakona, za koju mislim da je jako bitno da se formira jedan snažni pravni sistem, odnosno pravna osnova na osnovu koje će onda sudovi i uopšte sudstvo moći bolje i efikasnije raditi. Ja bih rekao da je ovo delom i odgovornost svakog pojedinca, svakog građanina u Srbiji, da treba da budu odvažni i da preduzmu rizik rada u privatnim firmama i uopšte rizik formiranja privatnih preduzeća, jer ne može za uvek vlada biti ta koja će biti glavni pokretač formiranja radnih mesta i kreiranja novih. Imala bih još jedno pitanje za ambasadora. Koliko smo čuli, ambasador je obišao vojni kompleks Bubanski heroji gde bi trebalo da bude projekat Novi Niš, pa koliko je zadovoljan ovim što se tamo dešava, dokle su radovi stigli tamo? Kogod radi za mene znaju da sam ja poprilično nestrpljiv. Međutim, sam nikad nisam bio u građevinskom sektoru, nisam radio, ali znajući kakva je situacija u Srbiji, znam da je dobiti građevinsku dozvolu jako komplikovano i teško. Ja sam razgovarao sa gospodinom Filipom Bejom, koji je nosilac tog projekta. On mi je rekao da su zahteve za te neke dozvole koje su im potrebne za gradnju predali upravo danas. Imaju još dva takva zahteva, još dve prepreke, tako reći, da prevaziđu, i ako sve to bude išlo kako treba, on misli i procenjuje da bi do kraja ove godine mogli da počnu sa gradnjom. Znam da je tu bilo raznih prepreka i barijera koje nisu bile uopšte njegova krivica, njegova greška. Na primer, struja koja je trebalo da bude okačena, isključena, jer je inače opasno da struja bude priključena, nije bila isključena nekih 18 meseci, a to nije nikakva greška investitora. Druga prepreka je da oni još uvek nisu dobili sve planove i nacrte starih zgrada koje su bile na tom terenu. Tako da, kada, na primjer, ne znam, uđete tamo u neki podrum koji su oni sad kupili na tom zemljištu, vi ne znate kakva situacija čeka po pitanju kanalizacije, cevi. To su, znači, sve, to je vrlo korisna dokumentacija koja bi im bila i tekako potrebna da nastave se radom. Ne znam kako vi to kažete u Srbiji, ali mi imamo izreku koja kaže kada okrenete kamen, nikad ne znate šta ćete naći ispod njega. Gospodin Bej je sad u toj situaciji da nije siguran šta će naći ispod kamena koji će okrenuti. Predavanju su, pored studenta, prisustvovali i predstavnici grada, privrede i lokalnih samouprava iz jugoistočne Srbije, među kojima je bila i predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović. Evo šta je ona tom prilikom izjavila za našu televiziju. Gospođice Trifunović, čuli smo ambasadora Kirbija, gradonačelnika, čuli smo studente i profesore. Kakvi su vaši utisci nakon ovog obimnog predavanja?
Ambasadoru gospodinu Kirbiju uručen je i predat je katalog o investicionim potencijalima. Među tim projektima nalaze se i 3 projekta brownfield investicije koji se nalaze na teritoriji opštine Svrljig. Raduje me što sam čula pozitivne stavove ambasadora Kirbija o celokupnoj ekonomskoj situaciji u zemlji, što će se naravno preneti i na nas manje lokalne samouprave koji imamo potencijala i koje su spremne da dočekaju investitore, a sve to vodi upošljavanju novih ljudi i otvaranju radnih mesta. Na teritoriji opštine Svrljig nalazi se brownfield lokacije o kojima smo govorili, to su bivši Herbogal, Sijen koji se bavi preradom drveta, kao i Progres. Takođe i lokalna samouprava je spremna da preduzme i druge dodatne korake kako bi olakšala dovođenje stranih investitora. Dakle, vi radite na tome da sve ono što je gospodin Kirbi kazao u razgovoru sa studentima i sa predstavnicima lokalne samouprave zapravo i primenite u realnom životu. Da, kao što i sam ambasador rekao, to je dalekosežni postupak i proces koji traje kod nas, kako je on rekao, 2012. godine u usponu i sa pozitivnim rezultatima. Tako da se nadamo da će već na kraj ove i početak naredne godine dati i konkretne pozitivne rezultate. Šta vas lično najviše ohrabruje u ovom izlaganju? Upravo kako je ambasador jedno od najvećih svetskih sila vidi trenutno stanje naše zemlje. Ukoliko su oni to stanje ocenili kao pozitivno i da smo pogodno tlo za investicije, da više nismo kritična zemlja za investitore, to naravno da ohrabruje.